Predsedavajući, uvaženi gospodine Tomiću, poštovane kolege i koleginice poslanici, reforma pravosuđa je bila i svakako ostaje veoma važan prioritet Republike Srbije. Dokaz za to je i dnevni red pred nama, spisak ovih visokih sudijskih imenovanja o kojima treba danas da raspravljamo. Izražavajući žaljenje zbog toga što postoji ovako oskudno interesovanje plenuma za jednu tako važnu temu, a naravno bez ikakve namere da ulazim u detalje biografija pred nama, jer tome nisam ni lično sklona, pogotovo posle obavljenog posla u tako visokoj instituciji iz koje gospodin Tomić dolazi, kao što je opšte poznato, to nije ni manir LDP-a. Ja ću se, naime, u svojoj kratkoj reči zadržati na nečemu drugom. Pokušat ću da vas podsjetim na neke druge stvari, a kao doprinos konstruktivnosti ove današnje rasprave. Krenut ću, naime, od činjenice da se u reformi pravosuđa još uvek prevashodno bavimo personalnim pitanjima. Ne poričući da su imenovanja personalna, dakle rešenja koja nam se danas predočavaju, važan deo reforme pravosuđa, a da je to svakako najprominentnije, jel, predlog za imenovanje novog predsednika Vrhovnog kasacionog suda. Ja u stvari želim da vas podsjetim na nešto drugo. To su, dakle, uvodne rečenice strategije reforme pravosuđa, upravo zato što je ona usvojena od ove sadašnje većine i baš zbog toga što ja dolazim iz redova opozicije. Imajući, dakle, taj tekst pred sobom, ja dolazim u stvari do zaključka da i sam donosilac strategije posmatra ove stvari na drugačiji način od onoga kako postupa. Jer jedna od prvih stvari na koje strategija upućuje jeste, dakle, pre svega, dakle, govor o fazi ulaska u preciznije definisanje, dakle, usvojenog pravnog okvira, institucionalno i profesionalno jačanje, dakle, kapaciteta u pravosudnom sistemu, gde najprominentnije u stvari stoji prevashodno Visoki savet sudstva, dakle, ne pojedinačni sudovi ili sudije, nego upravo Visoki savet sudstva, naravno, pored Državnog veća tužilaca i, recimo, Pravosudne akademije i slično. I ono što je još važnije, da se ne bismo više iscrpljivali na tim, ja bih rekla, jalovim raspravama o tome ko je kada i kako vršio i pogrešio u reformi pravosuđa, podsjećam vas da je, dakle, sadašnja većina u strategiji zapisala da je nužno obezbediti kontinuitet reforme pravosuđa uz korekcije koje se zahtevaju, ali kontinuitet. Znači da je u svim elementima prepoznato da je ovo jedna od tema koja je apsolutan prioritet, bez obzira na to kakav je raspored političke moći na dnevnom redu, i da je to nešto što je u svakom slučaju, kako prve rečenice i strategije upućuju, apsolutno povezano sa procesom evropskih integracija. I sami smo svedoci da se tom temom bavimo upravo, jel, vezano za usaglašavanje poglavlja 23 i 24 u procesu pregovora sa Evropskom unijom. To je već otvoreno i bit će otvoreno do samoga kraja, do vršetka, dakle, tog procesa pregovaranja kada je u pitanju pristupanje Evropskoj uniji. Ono što je, dakle, nešto o čemu ja već duže vreme debatujem sa ministrom Selakovićem, i bit će prilike jer ipak stižu i neki drugi predlozi u parlament, jasno je da je korak i da je dinamika tog procesa, dakle, nešto na što mi apsolutno gledamo drugačije. Prioriteti treba da se postave, dakle, malo šire, dinamika tog procesa treba, dakle, da usmerava reformske aktivnosti, među njima su personalna pitanja svakako bitna, ali nisu jedina, jer je, dakle, pre svega potrebno izmeniti, dakle, relevantan normativni okvir i, dakle, postići koherentnost čitavog, ne samo pravnog, nego i pravosudnog sistema, kako bi onda u tome i personalna rešenja mogla da deluju na najbolji način. To je nešto na čemu se veoma retko zadržavamo, iscrpljujući se u tim beskrajnim raspravama o tome, dakle, kako je
reforma vršena i ona nekako najčešće pomračuje um onome što su potrebe, dakle, za reformu pravosudnog sistema kada je u pitanju, jel, ta personalna dimenzija. Možemo se o tome sporiti, možemo raspravljati, dakle, i o reizboru sudija. Sada je, mislim, mnogo aktuelnije pitanje kako se sudije, a i tužioci, naravno, reintegrišu u sistem, jer su potrebe ogromne i problemi su, dakle, veoma veliki. Možemo se sporiti i oko toga kako je smenjena bivša predsjednica, dakle, Vrhovnog kasacionog suda. I ono što mislim da je takođe loše, ako smo se već okrenuli tim putem da se bavimo personalnim pitanjima, zašto se onda nismo bavili tim visokim imenovanjem pojedinačno, nezavisno od svih ovih drugih imenovanja, jer dozvolit ćete, to će biti, dakle, i osoba koja će biti jedna od ključnih osoba za razvoj, dakle, pravosudnog sistema i njegove dalje reforme. U okviru, dakle, tih ključnih načela i prioriteta pominju se stvari za koje se svi bore. Duboko sam uverena da će ljudi koji su, jel, predloženi na ove visoke funkcije se boriti za ta načela. To su pre svega, dakle, nezavisnost u pravosuđu, nepristrasnost, nešto o čemu retko govorimo, a to je kvalitet pravde koja se sprovodi, jednak pravni tretman i pristup pravdi. Ono o čemu manje govorimo je gde su mehanizmi i kako to postići. Zašto je, jel, toliko teško na početku reforme govoriti o tome kako podići nivo kvalitete i stručnosti, nego samo raspravljati i pretresati, jel, nečije biografije, kako donositi kvalitetne odluke, zašto treba raditi efikasno u razumnim rokovima, zašto treba postaviti se proaktivno i jasno u komunikaciji sa građanima, jer pravda treba da služi građanima pre svega. Odgovornost pravosudnog sistema je takođe nešto što je od izvanrednog značaja i kriterijumi za odgovornost nosilaca pravosudnih funkcija još uvek nisu, dakle, barem široj javnosti predočeni potpuno transparentno. Sklona sam da verujem da je postupak o kojem je već pričano u toku rasprave sproveden zaista je transparentno i veoma ozbiljno, ali šira javnost sa time nije upoznata i to je nešto što je, dakle, bitan nedostatak ovog procesa. Ono što je takođe veoma važno naglasiti, to je da postoje, dakle, ogromni problemi sa kojima se svi moramo uhvatiti u koštac, jer smo svi deo tog sistema i da je, dakle, rešavanje tih problema od prevashodnog značaja za podizanje, dakle, stanja u pravosuđu i govor o njihovim problemima koji više neće biti, kako je moja koleginica Judita Popović rekla, opšte mesto, nego gde je budućnost tog pravosuđa, kako ga učiniti efikasnijim, racionalnijim, u kom smislu, dakle, pojačati sve te prerogative nezavisnosti, omogućiti, dakle, pravosuđu da ne trpi toliki upliv politike i da se, dakle, njime ne bavimo samo u okvirima onoga što je politika. Što se tiče, dakle, današnjeg dnevnog reda, eto, na samom kraju, mi ćemo se naravno pozabaviti ovim pitanjem, odlučit ćemo o tome u skladu sa našim, dakle, programskim načelima, naravno podržavajući neophodnost, dakle, potrebe da se sa strategijom pravosuđa ide dalje i da se u reformi, dakle, postignu mnogo veći iskoraci nego što to, nažalost, bio slučaj i nadam se da će već najskorija prilika za to biti kada konačno, jel, pred plenum stignu i ovi zakoni koji će se baviti tim normativnim okvirom, a ne samo personalnim rešenjima. Zahvaljujem. Hvala. Narodna poslanica Biljana Pantić-Pilja. Izvolite. Hvala vam. Sudstva. Vi ste do sada imali prilike da čujete diskusije narodnih poslanika iz različitih poslaničkih grupa, a svi ti narodni poslanici su diplomirani pravnici. Ja nisam diplomirani pravnik, diplomirana sam inženjer elektronike. Ja želim vam kažem kako mi, obični građani, koji nismo pravnici, vidimo pravosuđe u ovoj zemlji. Mi danas na dnevnom redu ovde imamo predlog o izboru predsednika nekoliko najznačajnijih sudova u našoj zemlji. Smatram da nije dovoljno da nam date biografije kandidata i predlog Visokog saveta sudstva. Smatram da je dobro bilo da kandidati danas budu prisutni ovde, jer ono što bih ja sigurno pitala kandidate je kakav je njihov program rada. Kako će kandidat za predsednika Visokog
Vrhovnog kasacionog suda unaprediti rad tog suda ili za privrednog, kandidat privrednog apelacionog suda? Da li on će dolaskom na tu funkciju učiniti to da se presude donose brže, da se nabavi neka nova oprema potrebna za rad sudija? Ili je dovoljno biti, znači ja ne mogu da komentarišem da li su vaši predlozi ovde, da li su ti ljudi stručni i najstručniji u svojoj oblasti. Ali ako je neko i dobar sudija, ne znači da je dobar rukovodilac. I kad građani govore o pravosuđu u našoj zemlji, pre svega tu se postavlja jedno pitanje. Da li u pravosuđu postoji korupcija? Da li je pravosuđe nezavisno ili je pod uticajem političkih stranaka i izvršne vlasti? I da li su zakoni koji primenjuju sudije prepuni rupa tako da pojedine presude mogu da se donesu ovako ili onako? I nadam se da ćete se složiti sa mnom da mi koji nismo pravnici zaključak o tome kako radi naše pravosuđe možemo da donesemo samo na osnovu primera presuda koje su sudovi doneli. Nedopustivo je da afera Indeks zastari u ovoj zemlji. Znači kupovina i trgovina diplomama i ispitima. Nedopustivo je da slučaj pedofilije vezan za Ilariona zastari. Nije to slučaj da niste platili kaznu za prekršaj. Jugoskandik takođe. Za mene koja dolazim iz Negotina, prošlog meseca zastarao je slučaj vezan za autotrke u Negotinu. Slučaj star 10 godina sa smrtnim ishodom i desetinama povređenih na tim nezakonito, bez ikakvih dozvola, urađenim autotrkama. I tu niko nije snosio odgovornost. Kako je porodici te preminule žene i tim povređenim? I kad kažemo da li tu postoji politički ili ne uticaj, da li je to možda mito ili korupcija, ja o tome ne mogu da sudim. Ali mogu da kažem da je direktor trka tada bio funkcioner DSS-a u Negotinu. Sada pričaju da je o nekoj od stranaka na vlasti. Ko će objasniti toj porodici da pravdu nisu dobili na sudu? Verujem da niko. Problem pravosuđa je problem na koji način se izvršavaju odluke koje su sudije donele. Pa ću da vam navedem primer, na primer presude Upravnog suda, gde Upravni sud tri puta vraća, donosi presudu da se načelnik opštinske uprave vrati na mesto načelnika u Negotinu. Lokalni funkcioneri uopšte ne poštuju presudu Upravnog suda. Problem našeg pravosuđa je to što nema kontrole da li se presude izvršavaju ili ne. Takav slučaj je i u Zaječaru, gde viši ovaj privredni apelacioni sud donosi presudu u korist grada Zaječara da se televizija Best u roku od 15 dana iseli iz prostorija i plati gradu 11 miliona. Šta radi gradska vlast? Gradska vlast uopšte ne poštuje presudu, pravi poravnanje na 36 meseci i raspisuje oglas u roku od 8 dana da možete da zauzmete taj prostor ukoliko imate regionalnu frekvenciju za televizijski radio program, naravno na koju može da se javi samo televizija Best. Koja je svrha onda presude Palacinog suda, kad ona nije sprovedena onako kako treba u praksi? I takva bahatost u Zaječaru se nastavlja tako što sada lokalna vlast na čelu sa Srpskom naprednom strankom i SPS-om ukida ustanove, turističku organizaciju, znači nema problema, Sportski savez, Dom kulture, pravi neke nove institucije. Pa sad, je li to zaista normalno? Znači, na takav način da se otpuštaju radnici, jel su to mere štenje? Za mene, znači, nisu. Moram da postavim još jedno pitanje. Naravno, znači, gospodine Tomiću, ne odnosi se na vas lično. Ali činjenica je da privredni sudovi imenuju stečajne sudije. I u industriji hemijskih proizvoda u Prahovu je to urađeno od strane Privrednog suda u Zaječaru. Stečaj je uveden 25. oktobra 2011. godine u fabrici IHP Prahova, u delu Đubriva. Umeđu vremenu je taj deo privatizovan od strane Elixir grupe, koja je platila 4,5 miliona evra. I sada je sudija, to sad pitam zbog radnika, kojima je neisplaćeno 17 plata, zaostalih i 2,5 nove, je taj novac oročio? Pa da li je to, znači, normalno? Ko kontroliše rad takvih stečajnih sudija? Možemo mi imati najbolje zakone. Ukoliko se ti zakoni ne primenjuju u praksi,
onda mi ništa od tih zakona nemamo. Ukoliko presude suda budu takve da građane dovode u sumnju da je sudstvo korumpirano, da je podložno političkom uticaju, mi onda pravosuđe u ovoj zemlji nemamo. Jer svaki građanin, po meni, ja smatram da je to normalno, treba da ima ista prava na sudu kao i neki funkcioner. Dok god građani misle da nije tako, možemo slobodno da kažemo da nemamo nezavisno pravosuđe. I reforma pravosudnog sistema je potrebna u ovoj zemlji, ali takva da bude na korist svih građana u ovoj zemlji. Hvala. Narodni poslanik Srđan Miković, izvolite.